Pa ja ću kao i na završetku svakog sajma da se zahvalim izlagačima, izdavačima, posetiocima naravno, organizatoru, svim onima koji su učestvovali na književnim večerima, koji su ove godine bili mnogobrojni, da čestitim nagrađenima i ljudima koji su predstavljali svoje institucije i njihove institucije, da čestitam onima koji su dobili nagrade za kratku priču. Čujem da je ove godine bilo ponovo izuzetno veliko interesovanje za konkurs kratke priče, preko 400 priča, što je evidentno pokazatelj da i taj konkurs, ali i ovaj sajam već ima veliku prepoznatljivost i u Srbiji i u regionu. Zahvaljujem se i gostima iz Crne Gore. Dakle, ako je neko sumnjao da u malom gradu poput Pirota može da uspe sajam knjiga, mislim da smo te predrasude konačno razbili. Posle 25 godina organizacije sajma pokazali smo da imamo i tekako potencijala da ovaj sajam i dalje organizujemo. Ja sam vam prošle godine obećao da ćemo se naći u novom sajamskom prostoru. Nažalost, kao što obično biva zbog nekih kašnjenja, zakasnili smo sa otvaranjem tog novog sajamskog prostora, ali sam gotovo uveren da će on zaista biti u sledeće godine u funkciji, da ćemo sajam knjige i druge sajmove koje imamo u planu organizovati u tom novom prostoru. Nadam se da će svi uživati u tom novom prostoru. Zahvaljujem se i vama iz medija. Zaista bez vas ne bi dopreli do čitaoca i posetioca onoj meri koju mi želimo. Dakle, zahvaljujem se svima koji su učinili da ovaj sajam 25. po redu bude dobro organizovan i uspešan. Hvala i vidimo se sledeće godine.